Ćao drugari, dobrodošli na Nezvani kanal. Moram se jako ubrzati zato što mi je beba jako budna i jako uzbuđena. Pitanje je da li ćemo uspjeti da završim moj video, ali ja ću da dam sve od sebe. Snimala sam do sada video 3 mjeseca postpartum, 6 mjeseci postpartum, 9 mjeseci postpartum je danas na redu. Bliže smo možda 10. mjesecu, ali nisam stigla ranije da snimam, s obzirom da smo bili u putu, tako da želim da dam neki recap šta se to do sada desilo, utisci, kakvo je moje tijelo, kakva je ona, koje su nam to stvari koristile itd. Neke navike i rutine i nadam se da prosto ideja ovog videa je da snimam svoj update kako bi ste mogli da uporedite sa svojim, za nove mame koje su znatiželjne da vide kako to ide, da imaju još jedno iskustvo na listi, ali odmah da vam kažem, vaše dete će da bude potpuno drugačije od mog deteta i svakog drugog deteta i vaše iskustvo i vaša pedagogija, sve ćete to vidjeti, uskladite svojim potrebama, svom vaspitanju, okruženju, svom detetu, tako da uzmite sve zdravo za gotovo što vam ja kažem. Možda nešto iz toga možete da i zaključite ukoliko možda nešto nije sa vašim detetom isto kao i u vašem okruženju, možda isto s mojim, tako da ja volim da prikupim ta različita iskustva, da vidim gdje je to moje dete drugačije, gdje sam ja to drugačije, gdje sam ista itd. Ali sigurno sam da vi najbolje znate šta je najbolje za vaše dete i to ono što uvijek treba da imate u glavi i da se ne obazirate puno na komentare, jer ćete čuti razne komentare. Ljudi toliko vole da daju sebi za pravo, da znaju kako da vaspitate vi vaše dete i znaju sve najbolje i vole da sude o drugima na osnovu 10 sekundi scene koju su vidjeli, bukvalno, odnosno, kažem, meni najbolji primjer, odeš kod frizera, vidi ovu, ima dete, a ide po salonima umjesto da se druži s detetom, ili imate ne odeš kod frizera i onda ne valja što si zapuštena, tako da ljudima nikad udovoljiti, ali ne trebate njima da udovoljite, nego svom detetu, ali tako? Sad ovako, što se tiče mojih 9 mjeseci ludila, sve što ću reći jeste da je ovako proletalo, znači sutra ćemo da slavimo prvi rođendan, bukvalno. Ne znam šta i kako i kada. Kao što možete čuti, jako je glasna, tu se igra, ja sam je napravila koliko toliko safe environment, odnosno bezbednu zonu, uzeli smo i onu ogradicu, tek treba danas da instaliram, gdje će ona moći da se igra bezbedno, jer je sad počela da puzi, počela da se penje itd. Problem je što padne na pod, dok je na podu i udari glavom potiljak često, ali dole je mekan tepih, tako da šta da radim. Razmišljam da uzmem onu kacigu, ali nemam pojma da li će to išta da pomogne. Kažem, trudim se da je uvek na mekanom tepihu, da nikad nije na parketu da bi udarila glavom, ali prosto sa tako male visine ne mogu ni da je zaštitim uvijek, jedino da je ne znam, na kraju to samo držim. Sve u svemu, samo što nije prohodila, maltene, penje se, drži se za sve živo, pokušava da hoda, puzi jako brzo, tako da smo ušli u tu fazu kad je jako sve opasno. Ja sam imala blagoslovenih od 3. do 8. mjeseca, mi je bilo stvarno fenomenalno, imala je rutinu, spavala je. Ja sam bila i na poslu 4 sata dnevno svaki dan, što mi je bilo idealno, nekako balans da imam vremena iza nju, a da opet malo i odmorim na neki način od nje, odnosno da imam i taj socijalni život izvan svega toga. Uvijek sam bila iz fazona kako zavidim ženama u Srbiji, po Balkanu i Evropi, kako imaju jako puno vremena za svoju decu, kako dugo traje taj maternity leave i tako dalje, dok je ovdje to svega par mjeseci. Međutim, sad sam provela s njom mjesec i po dana kako smo se selili i nisam radila i ne mogu da dočekam da se vratim na posao zato što je toliko naporno. Toliko mi je teško, uveče hoću da umrem, koliko sam izmrcvarena od pazi, gledaj, vidi, trči, skači, znači imam oči na potiljku, baš je krenuli smo u tu fazu kada dolazi taj težak period u smislu zato što zaista mogu lako da se povrede i mogu da jedan trenutak nepažnje može da vas košta jako puno, ali prosto kažem, to je sad faza, proći će i to, toliko vreme brzo leti da nisam svesna sam da će proći. Prosto, kažem, dolazi sve, mislim, taj teži period, ali toddleri svi znamo da su ludi, ali, kažem, eto, ima i drugi stvari, smešno je, zabavno je, gledam je kako je sve pametnija, kako je pogled sve razumniji, kako sve više bolje kapira, gledaš kako ti sazreva dete i to je zaista jako lepo, tako da toliko toga ti uzimaju, ali opet toliko toga i daju, tako da mi je to sad potpuno jasno kao roditelj, jer sam se pitala, Bože, da li želim da imam dete, sve što čujem su kao komentari kako je teško, jel te?
kažem, eto, do sad, stvarno sam imala pesmu 6 meseci uživanja, sve je bilo tako lako. Sad je dodatan problem bio taj što smo se mi selile s jedne obale na drugu obalu, tako da je to bio jako dugačak put, mesec i po dana smo bili bukvalno homelessi i onda je to njoj verovatno isto bilo ono, promena sredine i takođe je dosta uticalo na nju. Problem na koji sad nilazim je taj zato što je ušla u tu fazu kada moram non stop da je držim i da sam non stop tu negde oko nje. Ne mogu da je ostavim ni sekund u njenom krevecu ili u dupku ili negde odmah kreće da kmeči i pravi problem, tako da baš zahteva puno pažnje. Ali dobro, kažem, proći će i to. Želim sad brzo da se osvrnem na neke stvari koje mi u posljednje vreme dosta koristimo i koje su mi jako bitne. Prva stvar jeste konačno sam počela da nosim kengura sve više i više, iako mi je dosta teška. Stvar je u tome što recimo sad kad smo se uselili u nov stan, trebalo je sve to mi da sredimo i problem je u tome što ona kad je budna, tu si ti ne možeš bog znaš šta da radiš ili radimo na smenu i onda ja nisam mogla da izdržim pošto sve manje spava, sad ima samo dva spavanja i to u toku dana. Potrudila sam se da je stavim u taj kengur, da bar nešto mogu da idem da radim i čistim, tako da mi za to super služi. Počela sam da je nosim sve oni, hvala Bogu, oni veliki kartovi u prodavnicama, samo poslagamo imaju onaj deo da staviš dete i da ga vežeš, hvala Bogu. Tako da mi to dosta pomaže i to sam počela da koristim. Još jedna stvar koja mi je spasila što se tiče puta, u pitanju je ovaj, evo koliko izgleda, ovo je njen krevet. Malo je težak, evo, i to se sad rasklopi i bude kao onaj pack and play i ona je tu spavala dobrih, pa kažem, mesec i po dana skoro. Spas nam je bilo zato što je, kao što vidite, jako malo, stala nam je u kola. Kad smo se selili, mi smo imali na kolovu stvari, pun gepek, sve je bilo prepuno, zatrpano, kao oni ljudi što žive u kolima, cigani, čargari, kako god. Baš je bilo haos, tako da je ovo bio spas, ne zauzima puno mesto, lako se rasklopi gde god, pritom što može i sada da se igra unutra, da je spustiš, mada neće. Tako da nam je to zaista pomoglo, toplu preporuka, ako idete s malim detetom na more ili bilo gde, mislim da je bilo negdje $50 na Amazonu, stvarno mi je bio veliki spas, zato što je ona postala s tim gdje god tu smo. Uglavnom hoteli zaista imaju često te krevete za spavanje, ali da li imaju samo jedan, da li ga je neko već rezervisao, prosto nismo znali, mi smo vozili po osjećaju, u smislu krenuli smo, nismo htjeli ništa da bukiramo i da rezervišemo, prvo ne znaš, malo je dete i onda treba da se uskladiš njenim potrebama, da praviš pauze kad se njoj pravi pauza i tako dalje, tako da ništa, sve smo bukirali vreme je da pravimo pauzu, sad smo umorni, ajde da nađemo hotel. Tako da je zaista bilo onako ludnica, pritom što smo i psa operisali usput, bukvalno neki tumor smo mu vadili, tako da je zaista bilo dosta, baš dosta. Još jedna stvar koju sam dosta koristila i pre puta i evo sad ću opet da se vratim, u pitanju je ova prostirka koja ima dve strane, ima ovu stranu i ima ovu duga stranu, dosta je vata uništio, znači ta prostirka je onako dosta debela, mekana je, gumenasta je i super je što je to prostor i ona se igra na tome i onda u slučaju da padne, ublaži se na neki način pad i jako lako se čisti, mnogo lakše se čisti nego one puzle. Ja sam prvo naručila puzle, međutim svi su mi rekli kako se jako teško čiste, tako da je ovo mnogo lakše i da pokupiš, da prebrišeš i definitivno super stvar. Čak nešto nije ni bilo skupo na Amazonu, sam je uzela, možda je bilo nekih $40, $34, ne mogu da se setim, na nekoj akciji. Zatim sam je uzela stolicu za hranu, krenula je da jede i razmišljala sam koje stolice da uzmem, s obzirom da mi u prethodnom stanu bukvalno nismo imali trpezariju, jeli smo za onim islandom, odnosno ostrvom i u dnevnoj sobi. Nisam znala ni kakve ću stolice da imam, da li ću da imam u novom stanu kuhinju, to je trpezariju. Uzela sam je ovu stolicu koja je super friendly i za put, kao što vidite ima ovde ručkicu i otvori se ovako i ima dole ove nogare koje također možete da otvorite, da je napravite višom i poenta je ovoga je da se ona veže za stolicu. I onda vežete za koju god stolicu imate, kažem nogare možete da je odvojite i super mi je služila za put. Još jedna stvar jedna igračka koju sam je uzela, u pitanju je ovaj kao torbica, ovdje ima kao brojeve i slova. I unutra kad se otvori ima ovo sve. Bilo je svega $10, znam da mnoge majke ovo prave i veoma inspirativno i zanimljivo, ali $12 stiglo odmah, nisam uložila nikakav trud, tako da sam ja jako zadovoljna s ovim. Opsudnuto učkovima i sve što tako to vuče, tako da dugmićima i tako dalje, ovakvim stvarima, ovim
buckle, odnosno pojasevima i tako da je ovo baš super za nju. Ima i čičak i onako jedna jako korisna igračka. Još jednu stvar koja mi je dole, nisam je donela, u pitanju njen dubak. Ljudi imaju podijeljena mišljenja o dubku, neko voli, neko ne voli, neko smatra da nije dobro. Po mom mišljenju nama je dosta značio, bar taj jedan period, da ja mogu da odem da piškim bukvalno, dok ona to ide i drlja po tome, po kući me prati i tako dalje. Priznam što jede u tome, sada više nego u ovoj stolici jer još uvijek nemamo dining area, tako da je stavim u taj dubak i hranim je. I tako kažem, tako da je to još jedna super stvar. Kažem, nama je dubak dosta pomogao, u posljednje vreme mi nešto kenka kad ga stavim. Uzeli smo, kažem, i ogradicu da mogu da je napravimo ono safe prostor. Još jedna stvar koja mi je super, bukvalno smo je juče dobili od druga, tako da nisam je još instalirala, ali planiram, tako da sam sigurna da ću to super da koristim. Što se tiče... To je to otprilike što se tiče stvari koje kao koristim u posljednje vreme. Sve ovo ostalo je, mislim, standardno ovo za preslačenje, ne znam, krevetac i tako dalje. Konačno spava u svom krevecu, jako sam srećna zbog toga. I to je to što se tiče nje. Sad što se tiče mene, meni nestaje mleka, bukvalno imam za jedan obrok, natankam uveče da je dam čisto da ima. To je to. Mene moja mama jako dugo dojela, ima jako puno mleka i ja sam uvijek mislila da žene to izgovor, da malo neće, da ih malo, da štekaju sise, da kažem. Međutim, ja nekako od samog starta nisam imala nešto baš puno, uvijek je bilo knap, uvijek je bilo moram da je dopunjavam hranu i tako dalje, tako da nažalost ta epoha se kod mene polako završava. Mislim da ću još malo i ciklus prvi da dobijem, tako imam osjećaj neki, još uvijek nisam dobila menstruaciju inače. Tako da se iskreno nadam da ću uspjeti da izguram još tih 2 mjeseca, iskreno nisam sigurna, ali daćemo sve od sebe. Jer mi je jako žao da nema mleka ni godinu dana. Baš bih voljela da bar malo izguram. Kažem, već je ovo sad nedovoljno, ali bar da imam taj jedan obrok do prvog rođendana. Eto, to mi je neka želja, vidjet ćemo. Kažem, ne znam više šta da radim. Jednostavno, nikad nisam imala velike grudi, niti su mi nešto, ja sam meni porasla od mleka normalno, ali sad već totalno su se izduvale, više liče na stare nego na nove. Tako da mi je to jako žao, ali prosto, eto, mislim, to je nešto na što ne možemo da utičemo. Eto, tešim se drugarica moja, jedna je morala da prestane da doji, zato što je dete bilo alergično na njeno mleku ili na nešto što je jela, pa ona jadna izbaci sve i proizvode, pa sljedeći put ga izbaci ovo, izbaci ono, ništa je nije pomoglo, dete vrištalo, nije htjelo da jede, baš je bio problem. I na kraju su je stavili na neku jako skupu formulu, užasno skupu, hyperallergenic. I to je to. I kaže ona da se baš ježila od komentara ljudi koje je imala pa kako, pa ono. Mislim, stvarno nije lako i jako mi je žao. Mislim da nema majke koja ne bi voljela da ima, ali jebi ga. Šta je? Što dramiš? A što dramiš? Drama? Eto, 9 mjeseci mogla sam još jedno dete da izbacim. Šalim se. Nisam baš iz tog fazona, još uvijek. Mi je sve to na neki način strašno. Budem iskreno, kažem, toliko toga se izdešavalo, toliko ovo dete traži pažnje, toliko selidbe, sve živo, da zaista ni nemam vremena da puno razmišljam o svom teškom porođaju. Kažem, to je sad nekako iza mene, guramo dalje. I to je to. Sad što se tiče rane, nadam se da će rana iskreno da mi posvetli još malo. I dalje imam linea negru, jedva, ali je i dalje imam. I mislim da ću morati da krenem ozbiljnije da bežem. Prestala sam posljednjih mjesec dana, baš sam se loše i hranila i sve živo. Ali skinula sam super 11 nekih kilograma, ali imam još par. I stvarno moram da radim na tome tih posljednjih oblikovanja i to. Sve u svemu ok je, mogla sam i brže smršati verovatno, ali baš sam pazila da zbog dojenja i svega nisam željela ničeg da se odričem, da gladujem, da idem na bilo kakve dijete i tako dalje i tako dalje. Naravno nisam mogla puno ni da vežbam, ja nemam kućnu pomoćnicu, nemam mamu ovdje da mi pomogne, nemam dadilju, tako da išla sam i na posao i zadovoljna sam ja bila, niti se bunim kako sam ja to sve usklađivala, stizala sam i da kuvam i da brinem o djetetu, idem na posao, ali sad još da idem na full treninge, to baš i nisam imala vremena. Tako da jebi ga, ne možeš sve, ali kažem, radit ćemo na tome, tu je leto, ja sam i dalje čovjek. U principu sam zadovoljna sa oporavkom, sa svojim mentalnim stanjem,
guramo, kažem, stvarno nam se svašta izdešavalo i od smrtnih slučajeva, selidbi, tog teškog porođaja gdje smo obe za malo izgubile živu glavu, ali kažem, idemo, pozitivni smo, idemo dalje, mentalno sam jako dobra. Ja sam mislila da ću ja da imam i u trudnoći i posle porođaja i depresiju, ja sam inače anksiozna, imala sam baš težak period, jako mi je teško pala ova selidba i mentalno nisam bila baš dobro, ali je to sve prošlo, u suštini našla sam nov posao koji sam mnogo želela da dobijem još i kad sam bila u DC-u. I vratio mi se život u normalu, sela sam se u kuću, imam gradim opet novi život, tako da imam dosta nekih razloga za radost, da kažem. I to je to, kažem, doći će mi moji da pomognu tokom leta malo, da se druže sa unukom i kažem, eto, u principu smo dobro svi, da kažem, jeste malo naporno, ali šta je tu je. Dosta sam snažna mentalno, dosta sam sve izgurala kako treba. Kažem, ne bih vam preporučila da se selite s malim detetom, možete odete na more 10 dana, uzmite ovaj transporter, život će vam biti lakši. I ja mislim da je to otprilike, nemam nešto sad puno tu da filozofiram, kažem, jedemo raznu hranu, da to ne znam da li sam rekla odavno, na toj solicima, nakon 6 mjeseci smo krenuli da uvodimo. Ja sam krenula iskreno sa ovim kašica, mi je jela malo u putu, sad će mnogi ljudi da me osude, kupujem moje organske kašice, jer prosto nisam imala kuhinju i onda je zaista bilo teško šta jesti, tako da mi je to dosta pomoglo i normalno da jede i kuvam joj i jedeš isto što i mi, manje više. Ja sam se iznenadila kad sam otišla kod lekara koja mi je rekla kao sve što vi jedete da i njoj samo slabo sa soli, nemoj previše soliš hranu. Ja inače jako malo soli stavljam, moj muž uvijek izbozona, nikad ti ne staviš dovoljno soli, znam da ne valja, tako da se trudim da ubacujem druge stvari, druge začine. Postoji toliko lepih začina da je prosto greota da ih ne koristiš. Tako da ona jede, ako ja spremam paprikač, ako spremam grašak, sve ono jela, gulaš, voli krompir, voli da jede i hleb, realno, da se ne lažemo, voli jako puno voće da jede, povrće, naravno ne dajem joj prerađene šećere i tako to, ali voće i povrće jede i to inako i miksam. Sviđa mi se što, te kaše su me nervirale što su sve onako izblendane, ja volim da je dajem da osjeti teksturu, voli pečurke, u suštini voli baš da jede, tako da je to, tu sam bar za sada u toj dobroj fazi, znam da to deca tako menjaju, vole pa ne vole, ona je na svu sreću jako alava na roditelje, tako da za sad zaista nemamo problema da je hranimo, nadam se da će tako i da ostane do daljnjeg. I kažem, to je to, kažem, ima nekoliko obroka mleka, ima 2-3 obroka hrane, što god da mi jedemo ja je dam da proba, a naravno ukoliko nije nešto baš nezdravo, jel? Tako da u suštini zanimljivo je, baš mi je sve to zanimljivo. Ja sam malo messy, ali volim da je gledam kako jede i kako isprobava nove hrane, jer ja sam veliki, ja uživam u hrani, tako da mi je drago i da vidim nju da uživam. Eto, to je mislim bilo to. Ukoliko imate bilo kojih pitanja ili prijedloga, šta vas to još zanima da vidite na ovom kanalu, slobodno mi pišite dole. I ja vas puno pozdravljam do neke sljedeće prilike. Ćao!